A šta bi bilo predstavljanje dečijih bisera bez naše dece? Zbog toga su večera sa nama Katarina Đukarić i Aleksandra Matić, koje će čitati najzanimljivije delove iz ove dečije knjige. Je li tako? Prvo ćemo krenuti sa prvim, Moji roditelji. Ne moraš. Volim više mamu od tate. Dobra je, kupuje mi stvari. Tata je kod babe jer ga je mama isterala. On uzima para i tuče moju mamu. On igra u kazinu automate. Moja sestra nije dobra. Ona viče na moju majku. Mama ju je istukla kajšem. Plakala je i prestala da se svađa. Nikad se nisam naljutio na njih. Da sam ja tata, ne bih se toliko drao i svađao sa ženom. Poglavlje baba i deda. Baba kada me ljubi, umaže me pljuvačkom. Ona se dere, ali sve mi kupuje. Deda se dere kada Jovana i ja ne radimo što on kaže. Druga baba Zora je dobra. Naljutim se na nju kada neće da mi kupi što ja hoću. Baba je vesela. Komšije pita na nemačkom jeziku kako su. Sa tatom sam prala auto. Jedan čovek je došao u posetu kod nas i nije hteo sa babom sam da sedi. Stavila mu je miša u tašnu i pocepane pare. Prema meni je dobra. Kad mi je dosadno, tera me da čistim njenu sobu. Htela sam da spavam, ali mi je baba povela u kladionicu. Tamo smo igrali bilijar. A šta deca misle o školi? Najviše volim kada igramo fudbal i idemo na čist vazduh. Ne sviđa mi se kada svi mene sramote. Kada se nešto desi, svi govore da sam ja kriv. Škola je dosadna. Moramo puno da učimo, imamo kratke pauze i nemamo dovoljno vremena da se igramo. Sve bih u školi promenio. Voleo bih da idem napolje i radimo gimnastiku. Ja bih izbrisao nemački jezik i matematiku jer je mrzim. Kako im se sviđa učiteljica? Učiteljica je stroga. Uvek piše u svesci da moramo nešto da platimo i da donesemo novac. Ona hoće da bude bogata. Lepo je obučena. Ništa više ne mislim o njoj. Šta ću biti kad porastem? Volela bih da budem vaspitačica. Vikala bih na decu kada nisu dobra. Rekla bih im, sedite, bacit ću vas sa prozora. Biću vatrogasac, to je dobro zanimanje. Možeš da se penješ i silaziš sa veštački montiranih stepenica. Dok gasim vatru, mogu da se ugušim. Kako se provode na raspustu? Proveo sam raspust u parku. Baka mi je pravila društvo. Kupili smo igračke i pucali smo iz plastičnih pištolja. Ubedio sam tatu i mamu da mi kupe pravog guštera. Hoću da on bude moj kućni ljubimac. Mama se ljuti jer će gušter da jede skakavce. Bila sam kod doktora i rekao je da imam puno bakterija u stomaku. Dao mi je lek i sada mi je bolje. Išla sam u Slovačku kod babe i dede. Tamo svi galame. Brat i ja vičemo, ali ne smemo da lupamo. Tamo smo kupili slatkiše, mleko i brašno. Šta deca rade u slobodno vreme? Učim, sviram gitaru. Idem u posetu. Ogromne stvari radim u kući. Stavljam veš na vešalice, bacam đubre, usisavam, sortiram noževe. Igram se na kompjuteru. Idem u park, perem sudove sa papirom i krpom. Igram se sa bratom. Dečiji hobi. Prikupljam novac i crtam. Volim fantaziju. Imam tri mape sa crtežima. Crtam ljude dok rade i dok se tuku. Crtam bebe i životinje. Crtala sam grob moga deda i uplašila sam se. Ja igram tenis. Moj hobi je igranje sa drugaricama. Volim da špijuniram mamu i tatu i da mazim životinje.
koje su dečije želje. Želim da skočim sa zgrade i da poletim. Želao bih da sam veliki kao džin i da udarim školu. Dečiji snovi. Sanjao sam da sam došao u gaćama u školu. I druga deca su bila gola. Jurio sam ljude koji imaju falš dokumenta. Bacio sam bombu na njih. Znao sam gde su, jer su reagovali na moje signale. Koji su dečiji strahovi? Otišao bih na mesto gde nema straha. Na Miraču ima vampira. Plašim se jedne kuće. U njoj živi jedan čovek. On ima brkove i nosi naočare. On je iscepan i ide po selu. Ne znam kako se zove. Rekao mi je, nemoj da dođeš kod mene. Ja sam mu odgovorio, okej. Najsrećniji dan u životu. Nikada nisam bio srećan. Uvek kada nešto želim, mama neće da mi kupi. Najsrećniji sam bio kada sam se rodio. Nisam znao da li ću da plačem ili ću da se smejem. A najtužniji dan u životu? Imao sam 5 kuca u Srbiji. 2 su uginule. Ostale su mi još 3. Moj pas je pobegao i preskočio ograju. Ponovo sam ga vratio u dvorište. Jedna baba mu je bacila otrov i otrovala ga. Prosuo sam vodu na babu da joj vratim dug. Najtužnija sam bila kada je deda umro. Ne znam kako se zvao, nisam ga pitala. Nosim mu cveće na grob. Koji su dečiji problemi? Ja nemam problema. Uvek pobegnem od njih. U parku me nervira jedan dečak. On mi smeta i kada ga ja odjurim, on zove njegovu babu i plače. Njegova baba psuje decu. Ja sačekam da se ona ispriča i onda kažem, ala je ovo luda baba. Najbolji drug i drugarica. Anita je smešna. Razgovaramo o dečacima i u koga smo zaljubljene. Luka i Andrija su moji drugovi. Luka je dobar i mali. Voli da laže. Ima male uši. Igramo se često. Volimo fudbal. Andrija je dobar. Ima veliku glavu, pametan je, ide u 5. razred i debel je. Ima smeđu kosu. Pričamo o poznatim fudbalerima. Messi igra fudbal za Argentinu i AC Barcelona. Šta deca misle o komši Luku? Ima jedna žena u mojoj zgradi. Ona je luda. Bacila je špagete na svoje dete. Mi imamo komšije čije kuće pravi štetu po zgradi. Jedan drugi komšija je nesposoban. Dao nam je mleko, lepak i jaja kada smo išli kod njega na vrata nam maskirani. Išla sam kod njega sa kucom. On je rekao, mala kuca, oblači se kao muškarac, a izgleda kao žena. Ljubav. Ljubav je kada ja perem prozor. Mama kaže, bravo, Nobi, ja volim mamu. Nema niko ko me ne voli. Osjećam se sretno. Volim me jedan Milan iz prve C. Napisao mi je na zidu Anđelina, volim te. Pomislila sam, on je prvi razred. Sram ga bilo. Svađa. U školi sam se svađala. Moj drug me psuje. Psuje mi majku. Tukla sam ga i ogrebala. Učiteljica je pitala, ko je prvi počeo? Ipak je meni poverovala. On je pitao drugu decu zašto misle da sam ja anđeo, a on đubre. Nikomu nije odgovorio. Svađam se sa mojim rođakom. On je mali, ima 3 godine. On me bije i grize. Kumovi su mi rekli da mu opalim šamar, ali ja neću. Šta deca misle o ratu? Ljudi ratuju da bi jeli. Ako nemaju da jedu, onda ratuju. Rat nije dobar. Čovek puca na zeca, ubije ga i onda može da jede. Ne valja da ljudi ratuju. Udaraju se i ginu. Humor. Važan je humor. Kažu da je smejanje najbolji lek.
kada su deca u bolnici, kod njih dovode klovnove, da nisu sami i da ozdrave. Kada idem kod bake, mi se šalimo. U školi se smejem sa Marinom i Katarinom. Pričamo viceve i pravimo gluposti. Moj brat je vozio skateboard na ulici. Pao je. Jedan čovek je vikao iz auta. Beži sa ulice. Ja sam se smejao. Moj drug je rekao sa svoju mamu da je policajac, jer je stroga. Meni je to smešno. Vremenske prilike. Volim i sneg i sunce. Napravio sam velikog sveška. Bacili smo petardu na njega. Volim kada pada kiša. Idem napolje. Uzmem jaknu za kišu i u parku čekam Garija. Mi se igramo samo kada pada kiša. Imamo dve ekipe, crveni i plavi. Imamo plastične pištolje i pucamo municiju. Ko tri puta bude pogođen, ispada iz igre. Ja uvek pobeđujem kada pada kiša. Nema ljudi u parku i mi smo sami. Imamo puške i pištolje. Mi imamo zastavu Srbije. Mi smo ekipa. I poslednje poglavlje, mediji. Šta deca misle o medijima? Gledam TV po ceo dan i to svaki dan. Gledam Super RTL, HIK, ORF. Tu se prikazuju crtani filmovi. Smetaju mi emisije o lutkama. U novinama mi smetaju lopovi koji kradu auta. Promenio bih to, da se ne svađaju puno fudbaleri po novinama. Gledam 5 minuta dnevno TV, jer me bole oči. Gledam crtani. Slušam na radiju pevačicu Lady Gaga. U novinama sve piše. Izbacila bih tekstove o mrtvim životinjama i izgorelim ljudima. Baba, tata i ja čitamo novine. Hvala, Aleksandra i Katarina.